Danas, u praktičnoj ženi. Od neuglednog i umornog izgleda do osveženja i potpune promene. Uđite! Pravi obrok za zimske dane. Gambori na buzari, a za nas su ih spremale Ivana Peters i njena ćerka Sara. Jo, baš dobro izgledam. Vratila si me sada na more. Lambada. Ni pesma, ni ples, već kolač. I to vrlo lagan i ukusan. Evo ga presjeka. A, to je to. Za sve one koji imaju probleme sa viškom kilograma, imamo čarobni napitak koji topi kilograme. Nemoj slučajno da bi rekao da ne valja. Dobrodošli u praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.